Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Tu smo ja i Samed i ne radi nam Skype, ali napravit ćemo mi to u jednoj od idućih epizoda. I moram ovako da pišem, pa kad budem pisao malo se ušuti, izvinite, ali evo napisao, ok, ajde ti sakupljaj drva. Šta ću ja radit, evo. Aha. Evo. Evo sad ćemo nešto napraviti. Dobro. Ovdje kopat. Tako da ovdje kopat. Ujebem ti pleme. Vidi ga. Jebem ti pleme. Oj, sine. Tako je, udri ga. Udri ga je, da potrkam odlabi ovdje ako Samed ne nabavi hranu. Ali dobro, evo ljudi, počeli smo novi serijal ovog preživljavanja i to. Počeli smo ovo novo neko preživljavanje i tako to. Evo, pozdravljam vas Samed, pozdrav ti vi njega. Dobro, ne znam više. Počeli smo ovo preživljavanje, napravit ćemo Skype, će biti onda lakše biti, priječit ćemo i to sve ćemo zajedno kopati i tako to, možda nekad bude i zajedno onaj mini games i Hunger Games, sad ćete me valjda malo bolje čuti pošto sam približio mikrofon i to, ajoj, sad će biti žestoko, ja nemam kola, a vama je već mračno. Odmah problemi, ljudi moji. Ja napravim mač. Ja napravit ću. Nemam drveta. Pak. Ani ba. Vidim mali onog uglja je. Oj. Trebaju mi baklje da napravim ljudima. A od džaba. Jebi ga ljudi, valjda ćemo naći neki cool. Ajoj, ja ništa ne vidim, a kamoli vi. Hajde neki cool, molim te, hajde. Ja znam da on igraš sa šifrom, pojma ja. Aj, mati moja mila. Sine. Čekaj ba. Tu Milan, šta je ovo? Aha, on je od drveta, joj. Dam 2 drveta. Aha, moram prvo pretvoriti ovo. Joj, ja sam bot. Ja gledam šta je boje, Bog, kralj. Šta neće. Eto, sad vijaj, sad si neka ja ne nabrojim krampu. Čaj, pripremio i hranu, znači sve. Čekaj ba, eto željezne rude, bolan. Gdje me lik baci sad ovdje, jebote, kralj. Gdje sam sad došao, je?
Vidi ubi me. Aja. Ubi me zombi jebote. Malo je sad zabagalo. Vidi kako baguje, neće poruku da pošli. Evo ga ljudi, malo sam se šutio sad, ne znam još što. Oj, neće da im šalje poruke. Vidi kako baguje, što neće poruke da šalje. Koji frame dropovi, brate. Ne, još jednom. Opet me ubi zombi, brate. Čekaj, vam se vidi vatra, neka ton. Ovo je neko svjetlo, evo ga. Pa jebote, kralj. Daj mi vamo, ba. Daj svord još jedan vamo, pa da vidim onda ko smije mene napast. Gdje je onaj zombi ubio, izgubi stvari, sve jebote, kralj. Ovdje. Samo stik. Halo, dečka, jel ti to baguješ? Aj, čabo. Ti baguje nešto ljudi, šta je bilo, nemam pojma. Brate, opa je u hrani. Pokupio sam jel kod i nisam je. Da vidi ovo. Šta se dešava? Aj, ljudi. Aj, lol. Koliko bagujem, ljudi. Daj ba sad. Daj sad. A, tu. Thank you. Tako sad idem da kopam malo. Na to ono željezna ruda da se traže, tako to. Ja sam tamo našao, brate, ubio onaj lik, jebem ti, zombijaj, toga jare. Onda sam tamo bio šutio, išao stvorit vrata, vjerovatno ste čuli vrata, tako da, evo ga opet mračno, jo, majko, šta ja mogu ljudi, šta ja mogu? Čujte šta, brate, na što će ova epizoda izaći, nemam pojma, brate, ne znam ni ja. Toga jare, ali bagovo sam, ljudi, nevjerovatno, sad smo se malo ustabili. Čekajte vi, ovdje tamo, gdje on postavio onu baklju, vi ste sad, vama je sad bilo mračno, nevjerovatno. Evo ga opet, tu je bakljava, čekajte vi. Nema tu kakva ažbaha. Nema. Ali ovdje isto. Sine. Šta se, kako se ono... ja sam zaboravio, brate. Kako se ono... Peče se dobio neku... To njega, brate, on je pripremio već sve jebote, kralj. Gdje ode lik? Halo, ba, dečko. Ode negdje, ne vidi. On vamo, a nije. Nebitno. Ljudi.
Evo ga, cool, tu, brate mu. Tako je. Daj, Stix je tu. O, ljudi. Daj, Stix. Čekaj. O, 9 Stixa rijek mi dao. Sad će mi vama napraviti baklje, pa će biti finije. Opa, tamo sam bio stvari, brat. Ništa ljudi, nadam se da će vam se svidjeti ovaj serijal, da ćete tražiti još. I onaj moj video, onaj zadnji, niste nešto skotivili i to. A da, ljudi, ja sam vama zaboravio reći nešto veoma, veoma važno. Ljudi, neko je na onom mom akauntu što sam ja snimao mini igre i ono sve. Neko je tu koristio cheat, neki sloj, nešto spider climb, pojma nemam. Sad sam banovan, ljudi, vjerovali vi ili ne, ali ja sam banovan, tako da ne znam šta ću dalje snimati. Ali kad dođe nova grafička, rekao sam već, to neće biti samo onaj, neće biti samo kako se kaže, ba neće biti samo Minecraft, bit će i PES, bit će CSGO, bit će možda još nešto, ne znam, ja vidit ćemo šta bude moglo da pokrene i tako to. Preporučujte mi neke igrice da igram. Da mojte sad Far Cry 4 povukte, nema ja kompjuter. To, da je. Tako. Evo sad kopamo. Tražimo željezne rude i tako. Samo je otišao naći hranu i idemo. Polako. Ne hoće iron, brate. Idemo sad malo dublje, ćemo se spustiti. Ja gledam da smo ovako stepenice ovdje, kad se penjam da bude lakše. Vidite. Samo da to, i gore. Dobro, dajte mi se vratiti. Još malo ljudi, završit ćemo ovu epizodu, pošto tek je prva, pa nismo imali neke ni ideje, ni ništa. Samo da vam izbacimo danas epizodu, imate šta da gledate. A vi šaljite za iduću epizodu ideje. I tako idemo još malo da kopamo i da završimo ovo. Bilo bi super kad bi u prvoj epizodi našli iron. Sad će me da pukne i krampa. Evo još kola, ali imamo dosta, da ćemo doći kada nam bude falilo. I evo ga još malo, da pukne kramp. Evo sad će još 2 kamena, možda iskopamo. I zdravo. Evo ga, željezna ruda, tamane, sad će ići god namjerno napraviti kramp i da iskopam, eto. Dođem, kad trebam završiti epizodu, ali dobro, neki došlo pa. Oj, rudnika. Mati moja. To pravi krevet. Aha, bit će i kreveta, ljudi moji. Svijeti. Sad još malo crafting table. Da on stvarno tamo neće da nas muče one ažbahe. Oni zombi i tako to. Idemo sad dole. Samo ne izgubim. Ali dobro, mene sam već samo teleportuje. I to je to. Evo ga, iron. Ajde, bar 3 komada. Opa. Sine. Jebi ga. Pazi. Ne veze. Eto, naš smo i hrane. 4 irona. Tako to. Idemo još malo. Nek bude malo duža ova prva epizoda, šta fali. Veze. Sad on meni kaže ja ponesem stvari. Da idemo tamo na neku ravnicu. Dosta je ovo, hajde 22 komada. Nećemo praviti
kuću od ugljenih blokova. Ajde. Rekao sam možda bude i ono, kako se kaže, minigame. Mislim ono minigame, survival games to. Ali teško minigames, pošto ja sam banovan s Mineplexa, pa... Evo da me teleportuje, još, hajde teleportuje. Tu, evo ga, evo ga spet Irona. Sad opet počeo da buguje. Ništa. Opet buguje. Evo ravnice ovo tamo da ja idem malo pobijat ovo. Buguje. Evo da mi pisao sam pozdrav Ljaru, da završimo. Pisao je pozdrav ljudi i to bi bilo to za ovu epizodu, nadam se da vam se svidjelo, ako jeste i ako želite još napišite, mislim ostavite like, komentar, share i tako to, ako vam se ne sviđa dislike naravno i to je bilo to, još jednom kažem za ovaj klip, vidimo se u sljedećem i ćao, evo rekao vam je same, znači sutra očekujte CSGO, to će onda snima i onda sutra je ponedeljak, šteta, znači ja onda idem u utorak i onda on usredja u četvrtak i tako to. Eto, hvala vam što ste pogledali i pozdrav!